Fudbaleri fudbalskog kluba Svrljig pobedili su u Kladovu ekipu Brodo Remont rezultatom 2:0, što im je omogućilo da preuzmu lidersku poziciju na tabeli fudbalske zone Istok, prenosi internet portal Južne vesti. Golove su za Svrljižane postigli Cenić i Milojić. Zadovoljan sam igrom fudbalera, ali ne znači da ćemo se sada opustiti. U subotu je novi meč, nova borba za nova tri boda, rekao je za Južne vesti trener i predsednik fudbalskog kluba Svrljig Dejan Branković. Svrljižani u narednom kolu na svom terenu dočekuju Pukovac. Utakmica će biti odigrana u subotu, 11. oktobra od 15 časova na sportskom centru Pastirište.